U Novom Sadu za nekoliko dana krećemo u izgradnju novih projekata i nove bolnice i dodatnih zgrada Kliničkog centra Vojvodine i dodatnih instituta, naočno-istraživačkih instituta, a podsjetit ću vas kakva je Srbija danas zemlja. Mi smo od 2015. godine napravili tri nova naočna centra, odnosno instituta poslednji centri su građeni u vreme socijalističke federativne republike Jugoslavije. Ovo je danas drugačija zemlja. Drugačija je postala 2014. godine kada je Aleksandar Vučić postao predsednik vlade i mi smo to nastavili. Danas imamo bolje sutra i jedini moto koga se pridržavamo je da je Srbija danas nešto jača nego što je bila juče, ali svakako nešto slabija nego što će biti sutra. Hvala i graditeljima, posebno sam ponosna na to što danas na svim gradilištima, osim mislim Niša, u svim ovim gradovima za stanove za službe bezbednosti, ove stanove grade naše domaće kompanije. A sećam se, ne tako davno, naš građevinski sektor je bio na kolenima nije bilo sutra za naš građanski sektor, a time ni za našu ekonomiju. Još jednom kažem, ovo je danas drugačija zemlja, zemlja koja brine o svojim građanima.